pod jedan, naravno, nema dečijeg programa. Ja dok sam odrastao imao sam, ne znam, Metlu bez drške, Fore i fazone, još gomilu emisija. Danas toga nema i nekako sam želeo da priđem deci i da ih podsjetim na neke davne, nisu davne, ali su zaboravljene prave vrednosti, kao što su prijateljstvo, koje u današnje vreme skroz zaboravljamo koliko je bitno. Ljubav pre svega, jer ako nema ljubavi, čemu život? Mnogo mi je drago što sam naišao na povratnu informaciju od pozorišta Bora Stanković, jer su imali sluha za taj moj pokušaj, koliko sam uspeo, to ćete videti u nedelju, za moj taj pokušaj da probam nešto drugačije. Da kad deca izađu sa ove predstave, se zainteresuju možda ponovo i za knjige, jer ja imam brata od 18 godina, on ne čita. Tako da, što je takođe jedan od problema današnjih generacija. Izuzetno mi je lepo bilo ovde dok sam radio, ansambl je stvarno divan. I da, ovo mi je treća predstava, prethodne dve, bilo je uspona i padova, ovde je bilo samo jedna uzlazna putanja. Tako da, drago mi je što smo napravili predstavu.